Dobroveče, ja sam Milan Kođo, ovo je Otvoreni ekran. Emitujemo specijalni program i pratimo aktuelna dešavanja usled vanrednog stanja u našoj zemlji prouzrokovanog pandemijom virusa COVID-19. Jedna osoba preminula je u Kliničkom centru Vojvodine danas od posledica ovog virusa i to je prvi izgubljen život u borbi koja traje već dve nedelje. Do 18 sati večeras prisustvo virusa korona registrovano je kod 135 ljudi u našoj zemlji. Vlada Srbije dodatno će pooštriti mere zabrane kretanja, tako da od subote u 20 sati prestaje javni prevoz na teritoriji cijele države. Od nedelje u 20 sati zatvaraju se restorani, kafići i tržni centri, najavila je predsjednica vlade Ana Brnabić. Sutra, dakle, zatvaranje, odnosno sutra prestaje javni prevoz, kao što ste čuli, od nedelje se zatvaraju kafići i tržni centri. Stara mera trenutno na snazi od pre 15 minuta, zabrana kretanja počela je i važi za sve građane širom Srbije. Dok traje ovakva situacija, nismo u mogućnosti da imamo goste u studiju i kao što vidite i večeras sam sam, ali ćemo kao i sinoć organizovati telefonska uključenja. Nažalost, ne možete izlaziti iz kuće, ali evo, u etar možete. Uz malo strpljenja i nade i poštujući mere koje donosi država, verujemo da će sve ovo trajati što je kraće moguće. Zato se oslanjamo jedni na druge. Inače, petkom uveče navikli ste da je ovde u studiju Radomir Ćirilović, koji često se bavi potrošačkim temama. Radomir poštuje propisane mere, te do dalje kod svoje kuće, dok u ovom terminu emitujemo specijalnu emisiju u okviru Otvorenog ekrana. Mi ga večeras zovemo da proverimo šta radi, pitamo ga kako je i evo ja se nadam da je režija uspostavila kontakt, dakle sa Radomirom Ćirilovićem čućemo se u nastavku emisije. Radomire, dobroveče, čujete li me? Halo? Dobroveče, dobroveče. Radomire, kako ste, kako provodite vreme ovih dana? Dobroveče, kako se može biti, mislim, tužno i zabrinuto. Tužno i zabrinuto za sad naš narod. Eto, pokušavam da poštujem preporuke i sve preventivne mere, jer sam najozbiljnije shvatio pošasti koja se nadvila nad čovečanstvom, što očekujem od naših gledalaca, sugrađana, takođe da se ponašamo. Zaista, ovo se dešava. Izlišno je uopšte pričati koja opasnost dalje preti, ako imamo vidu, kako kolega Milan saopšti, da je 135 obolo i da se za 8 pacijenata naši lekari bore za život, kao i da nam je jedan od jednika, što kažu, preminuo. Veoma, veoma teško i veoma tužno. Radomire, s obzirom na to da se bavite potrošačkim temama, moram vas pitati kako gledate na uputstva koja se odnose na kupovinu, na ograničavanje rasta cena namirnica i šta se sve savjetuje potrošačima ovih dana? Zaista sva uputstva i sve preduzete mere su na jednom dobrom, što kažu, organizovanom nivou. Samo je pitanje koliko mi kao građani, odnosno potrošači, to znamo da cenimo. Očigledno smo opet pali na ispitu, naravno ne svi, ali većina, valjda smo takvog lošeg mentaliteta i mentalnog sklopa da ništa ne znamo da poslušamo, na vreme da reagujemo, ispadamo neozbiljni. Počev od trena kada uđemo u prodajni objekat, ne razmišljamo da nekome još treba brašna, a ne samo da ja uzmem 10-20 kila ili da opustošim zbog svoje sebičnosti, a da su građani ostali neće imati možda sutra detetu da spreme doručak. To je zaista razočarajuće kakva je situacija i koliko smo neodgovorni kao potrošači pre svega. To sve potiče od opšte kulture, pa onda svih ostalih kultura. Dakle, apelujete na solidarnost? Naravno da apelujem na promenu svesti. Kao što to činim svakim danom putem društvenih mreža, promovišem značaj solidarnosti među ljudima i empatiju prema zdravstveno ugroženim kategorijama građana, jer ova situacija zavisi od nas pojedinačno, od svakog ponaosob. Pre svega bih istakao
posledica je neodgovornog ponašanja pojedinaca koji direktno vrše pritisak na medicinsko osoblje i urušeni zdravstveni sistem. Zaista nad ljudskim naporima zdravstveni radnici pokušavaju da spasu što se spasti može, ali da to zavisi i od nas i od preventive koju moramo poštovati i sve propisano moramo pridržavati, da ne ugrožavamo nikoga. Evo ja imam u kući, što kažu, kćerku koja je visoka medicinska sestra. Svaki dan dobijam prve informacije kako se ponašamo i pod kojim su oni pritiskom. Svaka čast i svim ostalim koji pružaju u ovakvim otežanim uslovima određene usluge, ali posebno, kako kažu, zdravstvenu radnicu na braniku koje treba poštovati i koje treba, što kažu, u svakom slučaju pomoći, barem u samom ponašanju. Nešto slabije vas čujem. Ali evo, dok mi razgovaramo, napomenut ću samo, naši gledalci mogu da vide snimke kako to izgleda Novi Sad u trenucima dok traje zabrana kretanja. Kao što vidite, ulice su puste. Ovo jesu snimci koji su snimljeni pre dve večeri, odnosno kada je prvo veče ova mera zabrane kretanja zaživela, ali kao što vidite nigde nikog nema na ulicama osim policijskih patrola. Radomir, još jedno pitanje imam za vas. Udruženje Prosperitet radi i ovakvim uslovima koliko sam čuo, odnosno zanima me obraćaju li vam se potrošači, šta to pitaju? Potrošača Prosperitet je rekao da prima stranke u savjetovanju potrošača na novom naselju Bulevar Slobodana Jovanovića broj 30 10. marta, ali smo objavili na društvenim mrežama i putem sustava javnog informisanja da i dalje nastavimo sa zaštitom potrošača, pruženjem pravne pomoći putem telefona i putem maila. Dakle, ja trenutno imam dežurni telefon, javljam se na sve pozive. Verujte da sam danas imao negde oko 10-15 poziva širom Vojvodine da se konsultuju vezano za njihova potrošačka prava. I upozorio bi trgovce da se ne ponašaju, barem u ovim teškim trenucima, tako kako se ponašaju svakodnevno, vrlo osorno, ne prihvatajući osnovne reklamacije itd. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija je ostalim kolegama iz ostalih udruženja koje su evidentirane u ministarstvu naložilo da se prioritišemo na drugačiji način rada i pomaganja potrošačima, upravo kako sam ja objasnio, s tim što smo i u Prosperitetu to već ranije uradili, poštujući preventivne mere i sve ono što nas je snašlo. Ja bih hteo, kolega, samo da kažem, da dam par poruka kako bismo ostali u što većem broju. Apelovao bih na sve ljude da se striktno pridržavaju propisanih mera i postupaka, jer zdravstveni sistem neće moći izdržati naša neodgovornost i ludilo kod pojedinaca, što nas može skupo koštati. Takođe, ostavimo razlike po strani i da se sa posebnom molbom poslodavcima da koliko je god moguće organizuju rad zaposlenih kući, kod kuća, jel? Tamo gde je to zaista moguće. I da što manje nas uzmeno kontaktima i prenošenju ove opake bolesti. Radomire, hvala vam na svim ovim apelima što se tiče apela na solidarnost i apela poslodavcima, kao i na ovim uputstvima za potrošače. Ja vam želim da sve ovo zaista što pre prođe i da se petkom vratite u ovaj studio. Evo, za večeras ne brinite. Svakako, zahvaljujem se još jednom na uključenju. Bio ovo Radomir Ćirilović koji, dakle, u studiju Otvorenog ekrana govori uglavnom o potrošačkim temama, a koji poštuje mere zabrane kretanja i koji je večeras kod kuće. Govorit ćemo u nastavku malo o situaciji u drugim zemljama. Granice naše zemlje zatvorene su za kretanje, ali slikom ćemo do Nemačke uskoro. Kakva je situacija u drugim evropskim zemljama?
Podaci govore da je od COVID-19 najviše ljudi umrlo u Italiji. U Bergamu se više ne organizuju sahrane, tela preminulih od koronavirusa kremiraju se, a krematorijumi rade 24 sata i upravo taj podatak svedoči o tome da stvar vrlo lako može da izmakne kontroli. Ovo je ogroman poraz moderne civilizacije i pokazatelj nemoći, slažu se italijanski zvaničnici. Situacija je također loša i u Španiji. Tamošnje zdravstvo saopštava da su u toj zemlji od izbijanja zaraze do danas umrle 1002 osobe, a zaraženo ih je skoro 20.000. S druge strane, Francuska se bavi povratkom 130.000 svojih državljana u zemlju, dok se dakle suočava sa ovom epidemijom. Ta država također je jedno od žarišta u Evropi. Britanska kraljica Elizabeta II. Pozvala je Britance, nakon što se povukla u dvorac Windsor, da ulože, kako je rekla, vitalne napore u periodu velike nesigurnosti i zabrinutosti, saopštava Buckinghamska palata. Grčka ostrva, koronavirus zaustavio je sva putovanja u Grčku, samo će njihovi stanovnici, to jest ostrvljani, od subote ujutru moći da putuju brodovima. Preko noći slika sveta na koji smo navikli menja se. Kako je u Nemačkoj, u pokrajini Bavarskoj, izveštava nas Suzana Kaurin Vidaković, koja nam se javila video snimkom. Nemačka je još porast obolelih od epidemije koronavirusa. Ukupno obolelih je skoro 14.000, a umrlih 31 osoba. Najviše zaraženih ima u pokrajini Baden-Württemberg, na drugom mestu je Severna Rajna-Vestfalija, a na trećem mestu je moja pokrajina Bavarska. Broj zaraženih u pokrajini je 2401 osoba, što je čak za 709 osoba više u odnosu na jučerašnji dan. U borbi protiv virusa različite su taktike nemačkih pokrajina, pa je tako pokrajinski premijer Markus Söder proglasio vanredno stanje 16. marta i sa time povukao dodatne mere u zaštiti protiv brzog rasprostranjenja virusa. To znači da su od srede 18. marta zatvorene sve prodavnice koje se ne bave prodajem prehrambenih artikala, restorani su imali izmenjen režim rada. Bilo je zabranjeno okupljanje na javnim površinama, poseta bazenima, bioskopima, teretanama i koncertima zabranjena je. Da napomenem, ove sedmice u Bavarskoj konačno imamo prolećeno vreme sa temperaturama većim od 15 stepeni Celzijusa, pa je tako teško zadržati mlade ljude, pogotovo u svojim domovima. Upravo zbog toga, premijer preti uvođenjem policijskog sata i ovoga petka uveo je dodatne mere. U dva bavarska gradića na granici sa Češkom zabrana, to jest policijski čas, već je uveden. Od ponoći danas gase se još neke prodavnice i objekti, poput frizerskih salona, gastronomskih objekata. Biće dozvoljeno otići na posao, otići kod lekara i u apoteku. U bolnicama, domovima starim i ustanovama za osobe ometene u razvoju zabranjene su posete. Šetnje su dozvoljene, ali samo pojedinačno ili sa porodicom. Mere su trenutno predviđene za 14 dana. Moj subjektivni osjećaj je da Bavarci i Nemci još uvijek situaciju ne shvataju ozbiljno i misle da virus nije dovoljno opasan. Ono za šta se bavarske vlasti i svi zaposleni u zdravstvu nadaju jeste da će uskoro broj obolelih od koronavirusa prestati da raste, da će doći u stagnaciju i samim tim polako u opadanje. Da li je to moguće, vidjet ćemo i osjetit ćemo na svojoj koži u nekoliko narednih sedmica. Ovo je bila Suzana Kaurin Vidaković iz Bavarske za Kanal 9. Bila je to Suzana Kaurin Vidaković, javila nam se iz Nemačke, čuli ste kakva je situacija tamo. Vlada Srbije šalje svoje i avione Air Srbije po naše državljane koji su ostali zarobljeni na mnogim aerodromima u svetu. Nekoliko studenata javilo se iz Amsterdama tražeći pomoć, a apelovali su i njihovi roditelji. Negde baš u ovo vreme trebalo bi da su već u avionu koji iz Amsterdama kreće ka Parizu. Naših ljudi ima i u Dubaju i u New Delhiju. Oni su na aerodromima. Jedini način da se vrate svojim kućama jeste da računaju na organizaciju puta od strane Republike Srbije. Ovo je nesvakidašnja situacija i jedini način dakle, da se ovi ljudi vrate kućama, imajući u vidu da je od jutros od 8 sati Srbija zatvorila svoje granice. Podaci govore da se od početka vanrednog stanja više od 71.000 ljudi naših državljana vratilo u Srbiju.
Mi ćemo se sada čuti sa jednom našom sugrađankom koja se sredinom ove nedelje vratila iz Španije. Ona je u kućnoj izolaciji koja će potrajati 28 dana. Kako mi je rekla, nije bilo lako doći do Srbije. Na liniji je Olivera. Olivera, dobroveče, da li se čujemo? Dobroveče, čujemo se. Dobroveče. Kaži mi, kada si stigla u Novi Sad, kako je izgledao tvoj put i zapravo kada si shvatila da je vreme da kreneš ka Srbiji? U Novi Sad sam stigla juče, oko 3 ujutru, pošto, nakon što mi je let leteo u 11.55 uveče u sredu. U suštini put je bio vrlo dugačak, zato što sam na njega krenula u sredu u 5 ujutru, a stigla sam kući sutradan u 3, ali vredelo je pošto sam makar došla do kuće. Jer kao što možda znate, u Španiji se situacija drastično promenila prošle nedelje. Krenulo je toga da je došlo do 1000 slučajeva, sve do toga da danas ima 20.000 zabeleženih zaraženih koronavirusom u Španiji. Tamo negde u četvrtak prošle nedelje je univerzitet koji sam pohađala odlučio da obustavi nastavu, a već u subotu je proglašeno vanredno stanje kada je bilo zabeleženo 6.000 slučajeva. Sutradan je naša država odlučila o tome da i kod nas bude proglašeno vanredno stanje i tada sam odlučila da bih voljela da se vratim kući i da nisam sigurna, ako to ne uradim sada, kada ću moći. Ja sam se uglavnom tamo družila sa stranim studentima, tako da sam gledala kako njihove zemlje svoje studente evakuišu, šalju avione koji su samo namenjeni njima da se oni vrate i shvatila sam da možda ne bi bilo najprijatnije da tamo ostanem. Tako da sam u nedelju kupila kartu, prvu dostupnu kartu Madrid-Beograd koja je bila Air Srbijom u sredu u 9 uveče i od tada sam sve vreme bila na vezi sa ambasadorkom Srbije u Španiji koja mi je maksimalno izašla u susret, čula sam se sa njom stalno od logističkih rešenja do podrške. Stvarno je bila na visini zadatka i pomogla mi je da stignem i do aerodroma i da tamo sve bude u redu. Bilo je dosta otežano zato što su se u Španiji konstantno donosili novi zakoni u vezi sa kretanjem. Još u subotu nije smelo da se izlazi napolje osim do prodavnice i apoteke. Međutim, počeli su da obustavljaju međumesni saobraćaj i Španija je zapravo u sredu zatvorila svoje granice, pa je onda Srbija odlučila o tome da proglasi let koji je bio redovan evakuacionim da bi se državljani vratili. Tako da to je stvarno bilo vrlo stresno, ali na kraju sam stigla. Na kraju si kod svoje kuće. Ono što mene zanima, da li nadležni organi proveravaju da li si kod kuće i koliko često? Jeste, proveravaju, zovu me i telefonom. Konstantno moram da imam telefon pored sebe, zato što u slučaju da se na telefon ne javim, dolazi patrola da proveri da li sam kod kuće. Pored toga me zovu i sa medicinskog fakulteta u Novom Sadu da me pitaju o bilo kakvim promenama koje možda osjećam fizički. Ti pozivi su svakodnevni. Olivera, ja ti se zahvaljujem na ovom uključenju. Želim da ti vreme što pre prođe i naravno, ako bude bilo potrebe, čućemo se tokom ovog perioda. Još jednom hvala. Olivera je dakle boravila u Španiji. Evo, kao što ste čuli, nije bilo ovako vratiti se kući. Ona je jedna od onih koja je imala sreću da na vreme ipak stigne. Sledi 28 dana kućne izolacije. Nastavljamo dalje. U Kikindi, u kojoj je više od 100 ljudi u kućnoj izolaciji, koja je jedno od najvećih žarišta koronavirusa u Srbiji, građani su danas ispred glavne pošte čekali isplatu socijalne pomoći, a policija ih je preko razglasa upozoravala da drže
neophodno rastojanje i pridržavaju se propisanih mera. Nije to baš išlo sve tako kako je policija zahtevala, zato je nakon izvesnog vremena takođe preko razglasa građanima izdato uputstvo da se raziđu, da odu svojim kućama, jer je, kako je rečeno, isplata završena, na šta je većina okupljenih glasno negodovala. U Novom Sadu sasvim drugačija slika ispred glavne pošte. Poštanske usluge dostupne su i dalje korisnicima, doduše prema skraćenom radnom vremenu rade pošte u Novom Sadu. Naše kamere bile su na terenu, pa da vidimo šta je snimljeno. Pošta Srbije pre tri dana organizovala je rad poslovnica u uslovima vanrednog stanja, tako da su neke manje zatvorene, a ostale rade prema izmenjenom radnom vremenu. Pridržavajući se propisanih mera zaštite, u poštu može ući samo onoliko građana koliko je šaltera slobodno, a ostali stoje napolju u redu na razmaku od po 2 metra. Evo, pustili su me preko reda. Šalim se, nisu me pustili. Pa ovi svi ljudi čekaju da pošalju neke pakete i to, ali za račune nisam čekao dugo. Odmah smo pustili. I kad je normalno stanje, ova pošta ne radi kako treba, pogotovo sad. Pa sat vremena, ne znam. Nemam pojma. Brzo ide red, tako da sve je regulisano. Jedno stojanje pošte u metar i pol. Mislim da je to preventiva. Naša disciplina je, to je to. Uglavnom, sve funkcioniše redovno. U poštama koje su do sada radile tokom celog dana, radno vreme organizovano je u periodu od 10 do 17 časova radnim danima, a subotom od 10 do 14, dok je u poštama koje rade i nedeljom radno vreme od 10 do 14 časova. Podaci o broju potvrđenih slučajeva koronavirusa menjaju se iz minuta u minut. U svetu je bolest potvrđena kod gotovo 250.000 ljudi, a poslednji podaci pokazuju da se broj umrlih približava cifri od 11.000. Pandemija je proglašena u celom svetu, a na teritoriji Srbije na snazi je vanredno stanje. Od 20 sati započela je mera zabrane kretanja za sve građane. Upravo iz tog razloga ja sam večeras sam u studiju otvorenog ekrana. Kao što ste čuli, uključili smo neke ljude koje bismo možda inače pozvali da razgovaramo, ali poštujući ove mere, realizujemo specijalni program na kanalu 9 u okviru emisije Otvoreni ekran. U nastavku daćemo reći vama, poštovani gledalci. Prema tome, linije su otvorene za vaše pozive. 021-522-733, broj telefona možete vidjeti i u donjem uglu ekrana. Čekamo da se uključite. Naravno, sve o čemu večeras možemo pričati odnosi se upravo na ovo vanredno stanje. I ukoliko želite sa nama da podelite vaše iskustva, da apelujete na nešto, da kažete glasno i javno, evo prilike, 021-522-733, dakle, čekamo vaše pozive. Ja vas molim da iznesete neke komentare i da na ovaj način svakako čujemo i kako vi provodite vreme tokom trajanja ove zabrane kretanja. Evo već treći dan imamo takozvani policijski čas. Verujem da ste svi u svojim kućama i da gledate Kanal 9. Naravno, nije dozvoljeno da se družimo, nije dozvoljeno da hodamo, ali kao što sam rekao u najavi, možete izaći u program, možete izaći u eter, reći glasno šta želite. Mislim da telefon zvoni. Još jednom ponovit ću, 021-522-733. Halo, da li imamo nekoga na liniji? Režija. Za sada ne. Evo, ja bih voleo da imamo ipak. Halo, dobro veče. Izvolite, u programu ste, da li se čujemo? Halo, dobro veče. Izvolite. Halo, dobro veče, Milane. Dobro veče. Mira Mirković na liniji, pretpostavljam. Da, tako je, bravo. Kako ste, Miro? Vidite ovako, ja sam sinoć bila sa vam u kontaktu, čini mi se da ćemo biti za sve ove dane često u kontaktu. Sinoć nisam spomenula ljude kojima također trebalo bi da se tapše. Tapše se i doktorima, i poštarima, i prevoznicima. Svima redom tapšemo i u redu je. Svi oni rade i svi su na svojim radnim mestima kada većina nije. Ali
javili su mi se neki koji rade na jako odgovornim mestima, koji su prvi na udaru. Mm-hmm. To su špediteri koji su na granicama, carinici i granična policija. Evo, granice su sada zatvorene, ali do juče nisu bile. Jeste, danas je zatvorena granica, oni rade transport samo. Transportni kamioni, špediteri, pa da. Pazite, danas, evo, jutro sad sam dobila upravo informaciju da je jutro zatvoreni su granični prelazi i za kamione prema Iloku koji idu iz Bačke Palanke. Uh-huh. I Hrvati su preuzeli sa autoputa, skreću sve na Batrovce. Koliko čujem, kolona je oko 60 km. Znači, ti ljudi u tim kamionima čekat će ko zna koliko dana da bi prešli, a kako će im biti, to će samo oni znati. Znači, ljudi koji su na prvoj liniji najmanje su spominjani. To ipak treba neko da kaže i da se i njima zahvali, su radili po duple smene da bi ti isti kamioni mogli da redovno prelaze carinu. I još nešto sam htjela da kažem. Kažite, kažite. Obzira na sve ovo, mislim da treba da spomenemo danas, pošto je danas nacionalni dan borbe protiv raka dojke. Ja ću svakako to spomenuti na kraju večeri, 20. je mart, ali ovaj put vama dajem priliku i zahvaljujem se što ste to spomenuli. Trebalo bi te žene spomenuti, jer njihova borba je dugotrajna, svakodnevna i ne zna se kako će je završiti. Evo ja, pošto sam jedna od takvih bolesnica, molim sve te žene, jer su pretežno mlađe žene, uh-huh, da paze na sebe, pa onda na sve oko sebe. One treba posebno da se čuvaju i da se paze, ali imaju za koga i za čega da žive. Zaštite, kako je ko našao, tako ima, da li imaju maske, da li imaju rukavice, to je veliki znak pitanja, ali treba da paze na sebe koliko god mogu. Ja nisam imala maske, nisam imala rukavice, mm-hmm, nemam ih ni sad, evo danas su mi, moram reći, devojčice iz jedne prodavnice, kada sam otišla da kupim ono osnovno što mi treba, dale rukavice koje su oni dobile da rade. Tako da evo, zvanično da od danas imam i ja rukavice kao zaštitu. Masku još uvek nemam, eto, kada će biti ne znamo. Predsjednik je obećao da ćemo do utorka svi imati maske, tako da vidjet ćemo. Ono što mene zanima, šta je to što primetite na ulicama Petrovaradina, ne mislim sada trenutno, nego ovih dana, da li zaista se manje ljudi kreće, Miro? Zaista ima jako malo ljudi na polju, pridržavaju se. Ja sam prosto iznenađena kada čujem kakva je gužva po gradu bila i šta sve. Ovde nije tako koliko ja mogu da vidim. Ali da imaju zaštite, jako malo njih nosi maske, rukavice, ajde još i vidim da imaju. Sa maskama malo, verovatno je ovaj problem. Dobro. Sa kupovinom i sa svim tim što ih nema. Ja sam išla kupim u apoteku, rekli su mi da ni ne pitam još, da nema. I to je problem. Mislim, znate šta, možemo mi ovu vlast voleti ili ne voleti. Njihove odluke su takve kakve su. Ali u ovakvoj situaciji zaista moramo da povedemo brigu o sebi. Ne zato što je to vlast rekla i zato što je to premijerka rekla. Moramo voditi brigu o sebi. Nema nam druge. Znate kako kažu, ko se čuva i Boga čuva. Ne možemo sve njemu prepustiti. Ali da su ljudi se pokazali zaista, to su već svi rekli, samoživi, nesolidarni jesu. One gužvi, ono pokupovo je neko ko zna koliko i maski i rukavica i alkohola i svega za dezinfekciju, da dođemo u situaciju da neko kome zaista to treba i od kome će možda život od toga zavisiti nema. Zato sad kada se pojave, ako se pojave, kako idu obećanja, nove te količine maski i dezinfekcionih sredstava, evo ja molim sve one koji su se već obezbedili za ko zna koliko vremena, da dozvole nama koji nismo ništa uspjeli da kupimo. Neki nisu imali ni sredstava
da kupuju ni tolike količine namirnice i mislim da su svi koji su to radili pogrešili. Ja odem u prodavnicu, sve normalno kupim. Znači da. Ima sve. Od brašna, ulja, šećera, sapuna, toalet papira, sve ima. Ja ne znam zašto su napravili samo toliku paniku, podigli. Strah. Čula sam čak da su kredite dizali. Strah, ali evo čuli smo apele. I ne treba to ponovo sad neki da rade. Znači, polako, situacija je takva kakva je, ne treba praviti od toga paniku, ne treba uskraćivati ljudima da mogu da uzmu ono što im treba. Oni koji nemaju sredstava kad i svi, ja sam juče dobila penziju pa mogu, sutra možda neće niko moći drugi. Znači, ajde da vodimo brigu o svima nama, svi smo mi važni, ne mislimo na sebe, već na sve nas. To je poenta cele ove priče, izborit ćemo se, izaćemo iz svega ovoga kao što smo izbombardovani i svega iz ovoga ćemo. U redu. Hvala vam što ste se uključili. Hvala vam što ste se uključili večeras, Miro. Evo, gledateljka iz Petrovaradina podsjetila nas je da je danas 20. mart, dan borbe protiv karcinoma dojke. Svim ženama koje prolaze kroz borbu sa tom bolešću svakako je potrebna podrška. Sutra je i dan osoba sa Downovim sindromom. Svi koji su dakle do juče imali neke druge probleme, svi koji su vodili neke svoje bitke, imaju ih i sada, zato ne zaboravimo na njih, a ovu borbu protiv koronavirusa i menjanje načina života podnosimo svi zajedno. Ovo je svakako nešto što smo planirali večeras da napomenemo, a evo, Mira koja nam se javila rekla je, napomenula i na to, čuli ste apeli i kada je u pitanju kupovina namirnica i kakva je situacija s one strane Dunava, što bi rekli. 021-522-7333, čekamo i dalje vaše pozive. Svi vi koji biste želeli nešto da prokomentarišete, da podijelite sa nama ovo vreme, slobodno se uključite. Još uvek je u toku period rezervisan za uključenje gledalaca. Pratite specijalni program televizije Kanal 9 povodom pandemije virusa COVID-19. Ovo je otvoreni ekran. Čekamo vaše uključenje. Dakle, onemogućeni smo da imamo goste zbog zabrane kretanja, ali zato ste svi dobro došli i zato možete da se uključite. Molio bih režiju da pusti još jednom da vidimo kako je to na ulicama Novog Sada i da zapravo dok slušamo gledaoce, ujedno pratimo i kakva je situacija na terenu. Telefon ponovo zvoni 021-522-7333. Halo, imamo li nekoga na liniji? Telefon zvoni, čini mi se. Halo, dobro veče. Izvolite, u programu ste. Da, čujem vas, izvolite. Halo. Izvolite, u programu ste. Halo, dobro veče. Dobro veče. Evo, mene interesuje sad dalje tema. Sad sam se uključila u program. Za penzionere me konkretno iste interesuje da li neko obaveštenje sam čula nedeljom da će imati neki market za njih otvoren. Jeste. Evo, ja ću vam to preneti odmah. Sinoć smo o tome govorili u specijalnom programu. U nedelju od 4 sata ujutru do 7 sati ujutru biće otvoreni trgovinski lanci za kupovinu namirnica i tada će penzioneri, odnosno ljudi, stari ljudi kojima je inače zabranjeno kretanje, moći da izađu da kupe. Kako je juče naveo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, obraćajući se u 18 sati na redovnoj konferenciji, ova mera zapravo je cilj da se destimulišu penzioneri, da ne izlaze i da ako ikako može neko drugi da obavi kupovinu umjesto njih, da to i učini. Dakle, nedelja od 4 ujutru do 7 ujutru biće otvoreni trgovinski lanci za penzionere. Da li imate neki komentar, želite još nešto da pitate? Gledateljka nije više na liniji, je li? Ništa, čekamo dalje vaše uključenje. 021-522-7333. Možete da se uključite u otvoreni ekran. Evo, uspeli smo dakle da odgovorimo na pitanje gledateljke koja nas je zvala. Ukratko preći ćemo još jednom cifre koje govore
o tome kakva je situacija u Srbiji. Jedna osoba, nažalost, preminula je danas u Kliničkom centru Vojvodine od posljedica virusa korona i to je posljednja vest koja stiže danas. Ujedno smo saznali da je trenutno registrovanih 135 ljudi u našoj zemlji ima potvrđenu infekciju virusom COVID-19. Vlada Srbije poštuje mere sutra i preko sutra. Najpre javni prevoz prestaje sutra od 20 sati, a od nedelje od 20 zatvaraju se restorani, kafići, tržni centri i sve ostalo. Halo, dobro veče. Izvolite. Ja sam malo pre zvala. Da, izvinite, nastavite. U koji market penzioneri mogu da pazare nedeljom? Dobro veče. Evo, ja sam odgovorio od 4 do 7 u nedelju. Je li imate još nešto da prokomentarišete, molim vas? Kažite mi, je li poštujete ove mere i šta mislite o njima? A gde? Gde da pazare? Gde inače pazarite? Dakle, u koji market? Alo, u koji market možemo pazariti? Radit će svi marketi prehrambenih proizvoda od 4 do 7 u nedelju ujutru. Molim? Možete, gde god želite, gde ste navikli da kupujete. Dakle, svi trgovinski lanci, pretpostavljam, već radit će od 4 do 7 u nedelju. Tako je najavljeno. Od 4 do 7 marketi će raditi. Molim? Jel imate još neko pitanje osim toga? Jel želite da podijelite se... Da, znači nedelja od 4 do 7 u svim marketima. Tako je. Tako? Tako je, da. Hvala lepo, hvala prijatno. Nema na čemu, hvala vama što ste se uključili. Evo, pretpostavljam da je informacija dragocena. Mi smo i sinoć imali gledalce koji su se uključivali u ovaj program i zapravo podijelili su sa nama tu informaciju da zbog zabrane kretanja ne mogu napolje, a da svakako polako im ponestaje namirnica, nema ko drugi to da obavi umjesto njih, tako da u nedelju će moći da se obavi kupovina, ali u jutarnjim satima od 4 do 7. Ipak napominjem, ovo je destimulativna mera, mera koja je zapravo doneta da bi obeshrabrila sve one preko 65 godina da ne izlaze iz svoje kuće i da ako iko drugi može da obavi kupovinu umjesto njih, da to učini. Kao što vidite, cifre polako rastu. Kako će situacija biti narednih dana, niko ne može da pretpostavi. Ako je verovati epidemiolozima, sam vrh ove pandemije očekuje nas negde za mjesec dana, to je oko Uskrsa u aprilu. Tako da nismo još, dakle, prebrodili ništa, tek smo na samom početku, tek smo 3 dana zabrani kretanja, odnosno nešto malo duže traje vanredno stanje, tako da molim vas da se mere poštuju. Evo sve informacije koje je moguće preneti i do kojih dolazimo, mi vam prenosimo u ovoj emisiji koja će se emitovati svakog radnog dana od 20 sati i 15 minuta, izuzev sredom. Dakle, ponedeljak, utorak, četvrtak i petak bit ćemo na programu i večeras smo. 021-522-733, telefon je otvoren za vaše pozive ukoliko imate neka pitanja ili ako želite da podijelite sa nama to kako se sada osjećate, šta radite, šta gledate, na koji način provodite vreme, da li vas brinu sve ove informacije koje dobijate, da li smatrate da ste nešto propustili, na šta biste apelovali, razumijemo i strah i radoznalost, zato slobodno izvolite, uključite se. Na zajedničkom smo zadatku da kroz sve ovo prođemo što bezbolnije i da naravno što kraće traje. 021-522-733, dok čekamo uključenja, imamo još nešto da podijelimo sa vama večeras. Kultura nalazi način da živi i evo, pred sami kraj emisije, svakako vreme za kulturu. Srpsko narodno pozorište nastavit će da pravi program od kuće narednih meseci i kao prvi zadatak zajedno su sa italijanskim dirigentom koji je predvodio orkestar, direktorom opere i Konstantinom Blagojevićem, koji je napravio anražman, snimili svoju verziju pesme Bella Ciao u znak podrške ljudima širom sveta.
Video se može pronaći na društvenim mrežama, beleži nekoliko hiljada reakcija i deljenja, pogotovo u Italiji. Mi smo ga danas dobili u našoj redakciji, zaista dirljivo, veličanstveno, i predlažem da pogledamo šta to radi Srpsko narodno pozorište. Vladimir Šaro, Emir Memedovski, Nevena Šimšić, Borut Palić, Robert Borbelj, Nataša Čubrilo, Jožef Bisak, Milan Milanov, Ćao, Čuković Vladimir Violina, Andreja Sulinas, conducting for the Serbian National Theater Orchestra. Evo, videli ste poruku na kraju. Stay at home, ostanite kod kuće, poručuju vam i muzičari iz orkestra koji ste gledali. Srpsko narodno pozorište pripremilo je ovaj veličanstven snimak. Sjetite se trenutka kada je poslednji put ova pesma, odnosno ova kompozicija, bila aktuelna. Bela Ćao na samom kraju otvorenog ekrana. Sumiramo još jednom šta je sve to danas od najnovijih mjera uvedeno i šta govori trenutno crna statistika. Ukupno 135 slučajeva obolelih u Srbiji registrovano, to je 17 više nego jutros. Sutra prestaje javni prevoz, od nedelje će biti zatvoreni kafići, restorani, molovi, a već su zatvoreni granični prelazi za ulazak putnika, osim za transportne kamione. Kako će se stvari odvijeti preko vikenda, vidjet ćemo, naravno izveštavat ćemo vas o tome. Pratili ste specijalni program koji televizija Kanal 9 emituje u okviru otvorenog ekrana, a povodom vanrednog stanja zbog pandemije virusa COVID-19. Od ponedeljka se vidimo u studiju također u terminu od 20 sati i 15 minuta, a tokom vikenda aktualnosti pratite putem našeg sajta kanal9tv.com. Ostanite u vašim domovima i onda kad ne morate, čuvajmo jedni druge kako bismo se što pre ponovo kretali slobodni i bezbrižni. Želim vam laku noć, ostanite uz Kanal 9 i dalje.